Mi redovno koristimo subvencije, imamo 60 i neko grla, svake godine povećavamo, pratimo genetiku, sve, sad smo u stvari savladali prosto ovu novu tehnologiju ishrane, miks prikolici imamo, to nam je sigurno lokalna samouprava pomogla, vratila nam je sredstva ono, po propisu kako treba da bude. Rol balirku smo kupili, tu smo namanjili radnu snagu. Onda vakumirku smo kupili, vakumiramo, više ne pravimo ono prašno kao što se pravi na seoski način. Skupimo se pod nas 20-50, pa po 2-3 dana pravimo ovo, potpuno sami radimo. Dva čovjeka mogu se obaviti te poslove, tako da je to za nas veliki spas. Onda smo preradili štara ovamo, sve rešetkasti kanali. Tu nam ne treba više da se rine, da se prostire, to je znači basveno prvo higijena što je na nivou. Nije kao pre što je bilo, bakterije se skupljuju u slamu, te stvari, međutim, ovo se dezinfikuje svaki dan, padovi, vodovi u stvari, onda tu izbegnuti mastiti, sve moguće, bez sigurno pomoći samouprave, lokalne samouprave, ne bi moglo ovako nešto da se odradi, mada je sad u planu i dalje pratimo genetiku, pratimo non stop, unuk je završio poljoprivredni fakultet, ima i sertifikat za osemenjavanje, tako da imamo svoj kontinent, nabavljamo najbolja vrhunska semena, ne pitamo za cenu, samo bitno je da to bude kvalitetna stoka. Prosek već prebacujemo 30 litara, sad treba da idemo za ovaj da oteramo junice gde imaju prosek 43 litara postižu od jedna najveća parma gde imaju, momentalno imaju 4 robota, robotska muža. U planu je za 50 godine, Bože zdravlja, ako se sve postigne, i robot da kupimo tamo iza, treba da pravimo gde smo kupili placevi, da pravimo novu štalu, da to bude pušteni sistem i da se postave roboti. Tako da svake godine usavršavamo i neke novine se tu odrade. I tu se već, kad se ujedno se tu umanjuje i radna snaga i olakšanje imamo velika i sve na nivou, produktivnost mnogo veća, tako da polako se približavamo maksimumu. Što se tiče plasmana? Plasman i 1000 krava da čuvamo, imali bi plasman. To je sve kvalitetno odrađeno, sve je to bakteriološki ispravno, kod nas se prati to redovno, svaki dan je se mleko ispituje to, jer ja sam radio u mlekari, na kraju školu sam završio i odio sam posle u mlekari, tako da to se sve prati, unuk isto, imamo idealne uslove, od kako smo počeli, mleko prerađujemo, sami ne predajemo, tako da tu postižemo isto rezultate, mleko nam se hvata negde 60 dinara na kilo. To se već isplati i može nekako da se izlazi na kraj i da se dogradi nešto i da se živi i sve moguće.